ali se radi recimo posle i to recimo ako neko ima karcinom želuca, vi ne radite želudac, izbegavate to, da, ali radite meridijan želuca, znači koji uopšte znači, ne prolazi, radite sve meridijane, tačno znate, zato mora da se uči, ovaj, zato sam ja sad počela tu edukaciju, znači da bi, onda učimo i anatomiju, učimo i fiziologiju, sve, znači, da. Ali se uči osnova, znači uči se baš ono što treba za ovaj tretman, ne radi se recimo ko ima trombove u dubokim venama, znači to se ne radi jer tretman može da ovaj, stimuliše. Ko zna, naravno neko možda ima pa ne zna, ali ovaj, ko zna, to stvarno onda nema ovaj, smisla raditi i to su ove neke. A deca? Deca, koji da. Koji uzrast? Oni su u Danskoj radili bebe, znam, sećam se da je bila neka devetomesečna beba, da je imala problem s kukićem, da su oni to rešili. Ja ne, ja sam najmlađe dete možda 3-4 godine, ali to je bilo onako više kao... Igrala sam, imala jednu devojčicu nedavno, 9 godina, znači koja je imala panične napade. Znači, 9 godina. 9 godina i koja je imala onda, upadne u tu, znači, hiperventilaciju, ne može da diše, znači, to je baš izgledalo onako kao roditelj traumatično i to se baš često dešavalo, 10 puta mesečno. I ona je stvarno došla dete tako zgrčeno. Onda sam ja probala malo s roditeljima, šta je to dovelo? Znači, ali ne mora ništa, on izgleda tako jedna fina, sigurna porodica. Mislim da je njen perfekcionizam, uspeh u školi, kompeticija sa drugaricama, da je tu možda nešto se, ovaj, nismo mi mnogo razgovarali, ali ovaj, čisto sam htjela da znam kakva je osoba, znači takav grč, tako mladom uzrastu to je bilo, znači jedna stegnutost, međutim ona je stvarno sarađivala. I ona, njen tata je zvao posle da ona nije imala ni jedan taj napad za njim, eto, mesecima posle toga. Bili su posle toga još jednom, znači, ali to je bila već druga, ovaj, deca mnogo bolje reaguju. Deca su, ako hoće da sarađuju, jednom sam imala devojčicu koju sam morala da ganjam, pa jedna sam rekla ne, ovo, ne bojim se, pašće mi sa stola, znači, to, jednostavno, dete mora ipak da sarađuje i da diše. To disanje pomaže otklanjanju blokada. Nema iz svog iskustva i toliko klijenata, šta nam je zapravo najteže u životu? Pominješ emocije, iskustva isto, eto, svih ljudi koji su došli. I postoji jedna stvar koju bi, na primjer, mogla da promeniš kod svih nas, da bi nam bilo svima bolje, koja bi to stvar bila? Kako doživljavamo stvari. To bi promenilo. Znači, ono što stvari se... nikad nisu toliko strašne koliko ih mi strašno duže. Znači, tu našu reakciju na taj stres bi, znači, naše viđenje u stvari to bi, ovaj, dakle, kažem, stavila bi drugačije naočare da drugčije, jer to je, recimo, to govorim opet iz mog iskustva, jer je to bio moj veliki problem, da. Znači, da sam stala. Ali posle ovog balansa, jel ti dovodiš u ravnotežu telo, emocije, osjećaje, posle toga je drugačija reakcija na spolje. Drugačija, da, meni klijenti kažu, ja, kaže, stvari se dešavaju, ja ne reagujem. Iste stvari koje su me pre izbacivale iz takta, ja sad reagujem, kaže, normalno. A zato što ja njih naučim, recimo, naučim ih, pošto sam ja završila tu edukaciju iz srčane koherencije, znači, to je jednostavno disanje kojim vi aktivirate vagus. Disanje si pomenuo. Kako ovaj disanje koje mogu sada, eto, svi naši gledalci u ovom momentu da primene, rekao si duboko disanje, šta to znači? Može, znači, na dva načina, znači, ili stomačno, znači, da se aktivira dijafragma, ali mora biti 5 sekundi izdah, 5 sekundi udah, znači, udah kad 5 sekundi podiže se stomak, izdiže se 5 sekundi. Međutim, ono, tu edukaciju koju sam ja završila, to je jedan institut HeartMath koji je 26 godina proučavao rad srca i oni su, i to mi već znamo, do nedavno se, u stvari, do 60. godina, 70. se smatralo da je mozak glavni, međutim, poslednje vreme sve više se priča, u stvari, koliko je srce bitno i o inteligenciji srca i koliko srce, ta mudrost u srcu, ovi kad se vraćate kroz razne tradicije, mislim, kroz narodski govor, mislim, u srcu se stalno spominje kao centar mudrosti, pa slomio mi srce, znači srce se mnogo češće spominje nego ovaj mozak i oni su sad dokazali da srce šalje mnogo više signala mozgu nego obrnuto što se mislilo do sada. Jer vi kad ste pod stresom i kad ste uznemireni, vaše srce radi nekoherentno i onda ono tako radeći nekoherentno, znači onda ono šalje, znači i amigdali tom centralnom, znači tom delu emotivnom da je nešto loše, znači emotivna reakcija, znači ne radi taj frontalni deo, znači ne razmišljamo dobro, ne donosimo dobre odluke, jer znate kad ste uznemireni onda lako odreagujete onako neadekvatno. Međutim, to disanje koje ću vam sad reći, i to je nešto što ja mojim klijentima svim govorim, to ne može biti jednostavnije zato što je besplatno, možda se radi svuda. Znači, nema opravdanja da se ne radi, samo treba da se vežba. Vi učite svoje srce da počne da radi koherentno.
Znači, i to je odmah druga stvar. Znači, vi, znači, srce počne da radi koherentno, šalje drugačije signale mozgu, znači, jednostavno se smiruje situacija, što je idealno, znači, to je stanje te srčane koherencije, kada svi onda organi počinju, znači, da rade u ravnoteži, u skladu, i tu postoji, znači, ja imam čak i taj aparat, to se zove ovaj biofeedback aparat, koji meri taj meru srčane koherencije, heart rate variability, koja se sad koristi kao prognostički znak za dugovečnost, za ljude, recimo, koji imaju neke bolesti, kako je stanje, znači, ali mi smo svi, opet što moramo naglasiti, mogućnosti da dišemo. Tehnika je vrlo jednostavna. Znači, stavimo u početku ruke na srce, znači, to vremeno dok se ne uvežbate, posle, naravno, to možete da radite i dok vozite, dok čekate, isto. Znači, zamišljamo kako udišemo kroz srce 5 sekundi i zamišljamo kako izdišemo 5 sekundi. Znači, udah 5 sekundi, izdah. Znači, tako, i to je prva. Drugi stepen je zamišljamo emociju. Znači, u kojoj. A sad je tu, znači, bitno da svaka, i zato je taj aparat dobar, jer on tačno osobi pokaže šta je za njega, koja je emocija. Jer on je bukvalno u sekundi pokaže gde se nalazite. Da li ulazite u srčanu koherenciju ili, jednostavno, klijent izađe, bude u srčanoj koherenciji i padne. Ja ga pitam šta se desilo, i on kaže, a pomislio sam na to, ili... Tako da jednostavno vas uči šta je u stvari za vas. Međutim, kad je čovjek dovoljno u telu, on osjeća, ne treba mu aparat. On tačno zna da li je u srčanoj koherenciji ili ne. Znači, to je najjednostavnija tehnika koja je meni lično pomogla. Ja sam 2018. imala jedan poslovni stres prilično veliki, gde sam dobila prvi put panične napade ja, koja nikad to nisam imala. Međutim, drago mi je što se to desilo, zato što sam shvatila onda o čemu moji klijenti pričaju. Ja sam to znala teoretski, ja sam to doživala. Ja sam, znači, samo sa 7 dana tom tehnikom, znači, kad je tako nešto urgentno, radi se 3 puta po 5 minuta. Pa zar to nije, to je stvarno minimalno? Zaista ima svako. Znači, posle ustajanja 5 minuta pre ručka i pre spavanja, ja sam za 7 dana sam se vratila u potpunosti, bez ikakve, ništa nisam, nikakvu drugu terapiju, ništa, to je,